A ovo mi je lepo meso, šniclice, evo baka došla, rekla sam vam pogledajte kakve su paprike, prelepe. Ovo je džumbir za moj eliksir, moramo i džumbir da pravimo. Evo sad ćemo ovdje isto paprike da odvojimo. Sad baka ima ovako moj fazon, evo neću da perem. Ova limeta je 55 dinara. Evo sve baka ovako poprska alkoholom i sve izbriše. Eto, ovo što brišemo to stavljamo tamo. Pogledajte, kupila sam ajde i okrajak slanine da ne bude da prelepa je u Karneksu. Pogledajte, prelepa slanina. Eto, to sam kupila. Ima svašta. Svašta i što treba i što ne treba. Evo mandarinice, to ćemo da operemo. Karfiol nije skup, 190 dinara sam platila. U stvari, pa da, 190 dinara kilogram. Prelep je karfiol, ali stvarno je prelep. Eto, pa karfiol, ništa naročito, kaže vam. Evo ovo, da isprskamo alkoholom, da bi mogla da stavljam u frižider. Eto, to se pipa rukama svuda. Sad polako pripremamo za frižider. Frižider je opran. Gusti jogurt. Eto, i to je sve. Mora da se sve dezinfikuje, sve se to hvata rukama, prlja se. Ne znam. To je to. Neću da vas mučim šta sam sve kupila. I ovo je deo od slanine, molio me da kupim da mu ne ostane parče. Eto, to je taj deo slanine. Sad šljive. Mnogo sam lepe šljive i sad ćemo, pošto je post, evo, pogledajte, prelepe su šljive i tvrde, prelepe šljive. Eto, to sam kupila. Ove moje rezančiće što ja volim, ništa naročito, eto. Kupila sam vezice sa peršunom, koje su prelepe. Evo veze s peršunom. Eto, to mi je ovako humst. To perem i stavljam u frižider, u vrata. Preko toga ide kesa. Eto, to je to. I kupila sam ovo lepo grožđe. Šta sam još uzela? Čvarke. Da, u privatnoj kasapnici. Evo, imamo čvarke. Ali su mi ovo sve uvezali. Ali dobro, to nema veze. Evo, čvarci idu u doznu, našu za čvarke.